On ume da zabavi decu, ima odličnu interakciju sa njima, a njegove predstave su zanimljive i drže pažnju čak i najmlađima. Sjajni Milan Šijak je baš za njih pripremio lutkarsku predstavu. Reč je o monodrami Žuća i njegove žabe. Ova predstava je namenjena svima jer se radi o tome, o deci se radi u stvari i tome koliko je lepo biti roditelj i da je to najveća radost na svetu koja može da se dosegne i mogu svi da uživaju, ali je namenjena uglavnom vrtićkog uzrasta deci. Ali pas Žuća nije bio dosadan ni starijim drugarima. Ja sam hrabar pas i ničega se ne bojim. Sad ću ja ovo da sredim. Samo da se prišunam. To jeste cilj, da deci uopšte ne bude dosadno, a tu uspevamo malo interakcijom, lepom pričom, zanimljivom muzikom i sve kad se ukomponuje, to treba da ispadne kako treba i da bude lepo. Pozorište Bajkamela osnovano je 2005. godine, sa željom da se prikaže i deci približi dečije lutkarstvo. U tome su uspeli. Igrali smo svuda po Srbiji, ne samo po Srbiji, pozorište Bajkamela je putovalo svuda po svetu, imamo ozbiljne nagrade sa velikih svetskih festivala, tako da širimo ljubav, priču i bajke svuda i dobru energiju. Nove planove zaustavila je pandemija koronavirusa. Letnji period su iskoristili za druženje sa decom, ali ne i za postavljanje novih predstava. Pa trenutno ne, baš zbog ove situacije, ne znam kako će biti od septembra, da li ćemo igrati, da li će nas pustiti, ništa se ne zna, tako da za sad stojimo na tome što imamo 9 predstava na repertuaru i čekamo da vidimo šta će se dogoditi. Čekamo da se vratimo vrtićima, školama, da što više dece mogu da uživaju, da mi uživamo sa njima, jer to je nešto sasvim drugačije. Kad vi uđete u tu bajku, vi živite tu bajku, tako da je to nešto sasvim neobjašnjivo. Predstava Žuća i njegove žabe izvedena je u dvorištu biblioteke Vlada Aksentijević u okviru manifestacije Obrenovačko leto.